Ko bi rekao, ovih dana je bilo mnogo pisanja o navodnim porukama koje Luna Đagani uputila Slobi Radanoviću, međutim novopečena pevačica demantuje da je išta od toga rekla. Luna se oglasila na svom profilu istaknuvši da svima želi mnogo sreće pa se pretpostavlja da ovde ubraje Radanovića. Poslednji put ću se obratiti na ovu temu. Nikakve izjave nisam davala niti komentarišem Slobu i njegov život. Sve izjave koje su izašle su laži. Svima želim puno sreće u životu, hvala, napisala je Luna.